Marko, dobro. Ja se da u trening utakmicama nisu važne pobjede, ali su ipak važne. Prave atmosferu, podižu igrače da se još agilnije, još borbenije odnose prema obavezama. Timočin je prijatno iznenadio, pogotovo u prvom polovremenu. Igralo se prvi put na ovom velikom terenu kada su u pitanju mnogi tvoji igrači. Evo da napravimo neku ocenu svega ovoga u svetlu sledeće utakmice, a i gledajući ono što je bilo ranije. Gde je ovo danas? Rezultatski dobro, a po utisku možda i najslabije od prethodne dve utakmice. Možda zvuči čudno, ali energijom, trkom, nekom agresivnošću smo bili daleko ispod onog nivoa, a ove dve utakmice smo izgubili. Čak i Radnik izgleda neuporedivo bolje nego ovo danas, ali sve u svemu dosta sporo, stalno u jednom istom ritmu, bez promene ritma, bez mnogo sprinta. Verovatno pogođeni nekim trenizima koji su bili i juče i danas pre podne. I onda imali ste pre podne? Da. I onda se tu osjetio neki umor, ali niti mi očekujemo da oni sad budu sveži, niti da to bude tako, ali mislim da generalno su morali, pre svega tehnički, da odigraju mnogo bolje. Mnogo, iako je možda trava za nijansu duža, ali kažem možda, ali za tehnički je to bilo mnogo sporo, mnogo sporih pasova, mnogo netočnih pasova. I pored toga je moralo da se pokaže veća i bolja energija s obzirom na to da je pripremni period i da svako traži neku svoju minutažu. Tako da, generalno, nisam zadovoljan i malo. Rezultat kao rezultat nama, kažem sad, nije prioritet, ali kvalitetnije od ove ekipe sigurno jesmo, s obzirom na ran takmičenja, ali očigledno da neki ne shvataju da moraju da kroz utakmice, kroz trening i kroz nešto, iako sam jako bio zadovoljan tim treningom i tim trenizima generalno, danas totalno druga slika, ali eto da kažemo i sigurno da je tako da, pogotovo u prvom poluvremenu malo isparno vreme, da su i taj umor koji je negde realan u ovom momentu uticalo na to da ne izgledamo dobro. I to je generalno utisak ove današnje utakmice. Malo čudno, pratim treninge, nekako je više žara, više energije bilo kad igraju međusobno nego danas. Bilo je, da. Ali pa izgleda da je taj moment da su mislili vjerovatno da je ova ekipa srpsko-ligaška, pa ćemo mi eto sad samim tim pojavom i izlaskom na teren dobiti to lagano i nekako bez mnogo muke. Nije bilo tako. Dobro, opet moramo da znamo tu da smo negde bili možda danas i bez dovoljne ideje i agresije, da nam tu je, moramo i to reći, fale igrači i da je to evidentno da smo u organizaciji igre spori, da nemamo paska napred, da nemamo ni dolazak iz drugog plana, jednostavno puno lopti u širinu, puno lopti u nazad i protiv ekipe koja otprilike stoji s puno igrača nazad, onda nismo nalazili neke prostore, ni praktično ni napravili neke strašne šanse da ih ugrozimo, ali eto, to je trenutno tako. Meni je bitno da smo, za razliku od nekih drugih utakmica, danas izašli svi zdravi i nastavljamo da radimo i već u subotu idemo u Jagodinu. Ozbiljniju proveru, nadam se pre svega da ćemo neki igrače vratiti, pre svega mislim na Pobolića, i da ćemo onda izgledati bolje i energetski, trkački, da ćemo već morati od te utakmice i u naredne dve da tražimo taj kostur tima koji polako treba se formirati. Do sada je bilo prilika za sve. Imam utisak da će polako sada to sužavati, da će se nekima zahvaljivati. O tome sam i danas pisao. Dakle, prošlo je dosta igrača, sad moramo da vidimo ko može dalje, ko ne može. Došlo je vreme. Tako, ali da, mi smo danas ciljano išli da igraju po 45. Jer smo igrali u nedelju. U nedelju se dosta igrača istrošilo, čak i celu utakmicu. Pa onda nedelja, sreda, pa onda opet subota, onda bi u subotu bili ušli neki umor. I tu je malo pogoditi s tim opterećenjem. To treba napraviti da ih ne uvedemo u preveliki umor i mislim da smo tu uspeli. Ali sigurno da od subote da će suziti malo. Da, sigurno da će već u subotu. Već počinje prvenstveno atmosfera. Da, pa 15-16 igrača će dobiti šansu i eto, s tim ćemo izneti, pa ćemo polako gledati da kad se ti igrači oporave da možda dobijemo još neki kvalitet, ne možda, nego da dobijemo kvalitet s njima i da polako ulazimo u tu priču formiranja, kažem tim, jer je ova utakmica je bila takva da bukvalno trening, znači takav je bio blok i juče dva i danas, kažem, trening i opet ova utakmica i to smo završili, idemo dalje. Danas se čula vest, Stojković je otišao, Marković ipak ostaje. Hoće li biti još neki igrača koji bi trebalo da dođu, gde ima nekih praznina što se mesta tiče, ili je to to? Ne, nije to to. Ne, probat ćemo da imamo
probat ćemo možda još nekog bonusa kvalitetnog da dovedemo, probat ćemo, vidjet ćemo. Mislim, ponude je puno, sad treba izabrati, treba pogoditi, to je celo sišće. Da. Hvala lepo.